Dragi moji prativci, pozdravljam vas Nana i sad ćete se malo meni smijati. Ja malo preuzela pa ljubim Nikolu Teslu. A zašto ljubim Nikolu Teslu? Nisam tri dana imala struje na ulici, nigde ništa se ne vidi. I sad dođe komšija i kaže, šta to ti Nana radiš? Ja kažem, ljubim Nikolu Teslu. A on kaže, što njega ljubiš? Pa reku, čovječe Boži, tri dana nije bilo struje. Pa kaže, ja, daj imen da ga ja poljubim, kaže, ja sam cijelu noć, kaže, dežurno na kapi da ne bi ko došao po mraku kod tebi. Bože ti, sačuvaj, nisam znala da imam noćnog stražara. E, moj Nikola moj. E, tako ti je to. Imala kod vas tako čudni komšija. Pozdravljam vas, Nana.